16.9.2020. godine izvršena je promena trenera u fudbalskom klubu Radnički Kovin. Mesto dosadašnjeg trenera Marka Šaranovića došao je gospodin Gabriel Radojčić iz Pančeva, inače rodom iz Petrovca na Mlavi. Gospodin Šaranović nije želeo pred kamere, ali nam je rekao da je ostavku podneo iz ličnih razloga, a gospodin Radojčić je nekada pre jedno deseta godina uveo Petrovac na Mlavi u drugu ligu. Gospodinu Šaranoviću se zahvaljujemo na svim dosadašnjim intervjuima i na dostupnosti kad god je trebalo, a gospodinu Radojčiću želimo uspeh u novom klubu kao i fudbalskom klubu Radnički iz Kovina da dosegne viši rang kao nekada Petrovac na Mlavi. Ja sam Gabriel Radojčić, novi trener fudbalskog kluba Radnički iz Kovina. Kažite mi, gospodine Radojčiću, kako ste se rešili da dođete u Kovin? Pa na poziv gospodina Mirka Rnića i upravnog odbora dobio sam poziv da preuzmem ekipu Radničkog. Kažem, od gospodina Mirka sam dobio poziv, s obzirom da tu sportsku porodicu poznajem još od ranije. Sa zadovoljstvom sam prihvatio i čast mi je da postanem trener jednog uglednog vojvođanskog ligaša koji iza sebe ima ostavio dubok trag u vojvođanskom fudbalu pa i u srpskom. I eto, pristao sam da ja budem član ove porodice u buduće. Ja sam vas, ako se sećate ili ne, pre 10 godina intervjuisao kad ste bili u Petrovcu na Mlavi. Da, sećam se tih trenutaka. Inače, ja sam rodom iz Petrovca na Mlavi i ponikao sam u Petrovačkoj Slogi. Tu sam i završio fudbalsku karijeru i započeo trenersku, tako da se sećam tih trenutaka kad ste vi bili sa vašom televizijom i to su moji bili trenerski početci, s obzirom da sam tamo, kažem, završio fudbalsku karijeru. Imam lep period i trenerske karijere tamo. Radio sam i Sloga je prošla kroz jedan ovako bogat i lep period u ovoj deceniji. Igrala je prvu ligu Srbije i ja sam uspešno 3 godine bio trener u Slogi. Pomoćnik Dragan Đorđević. Da, zna se, Sloga je tada ušla u prvu srpsku ligu. U prvu saveznu, da, tako da, čeka neko da. Kažite mi, kako su ovo očekivanje sa Radničkim? Pa, očekivanja su uvek najbolja. Došao sam ovde, vidim da ima jako mlad, perspektivan tim Radnički. Očekivanja svih u upravi je da stabilizujemo ekipu, da ja mojim iskustvom i fudbalskim znanjem doprinesem tome. Normalno da opstanak Radničku se ne dovodi u pitanju, Radnički ima kvalitet i za nešto više. Prioritet je ove godine da budemo u mirnoj luci, da nemamo problema oko opstanka, da pravimo ekipu, mladi su igrači i da što više igrača osposobimo za nešto više, što ja verujem da će Radnički u budućnosti hteti. Ja verujem, hvala vam puno na izjavi i želim vam puno uspeha hvala sa Radničkim. Vama i nadam se sve najbolje u novom klubu. Sve najbolje.